Mislim, ima ih, ali su disuje. Ne znam što da kažem. Svi su na kompjuterima. Iz grada, bilo ko iz mlađe garniture, te sad kao što slušaju, bilo šta da slušaju, nek sluša i narodnjake, nema veze. Hoću da vidim bilo koga ko ima kući 100, aj ne mora 100, 50 original diskova muzike koju voli. Znači da ja vidim da je to, znači ne skidano sa neta i ovo ono, nego 100 original diskova koji su pristupačni svima, ne mogu da verujem da ljudi nemaju da daju 500 do 1000 dinara. Znači ko nešto voli, 500 do 1000 dinara mu je za CD smešno. Danas možeš biti latino, možeš biti techno, turbo, exit, onaj, možeš da budeš punker, skinner, metalac, možeš da slušaš narodnjake, možeš ništa da ne slušaš. Jednostavno to se razbilo. Bili smo pre neki dan, je svirao Lee Man u dvorištu Žarko Zrenjanin škola, to je bilo interesantno. I video sam brdo klinaca, 5. i 6. razred, nosili su majice 4S i Radikalna stranka i Diki Ćilija, Ratko Mladić, tako te zebrance. Otprilike to i svi su onako kao, šta je ovo, šta nam ovo priređuju. Ne znam da li bi postoji u Novom Sadu 2 benda koji uopšte pevaju na srpskom. Mislim, totalno je došlo do te neke nebitnosti, poruke, teksta, važnosti. Mislim, znaš, užasno je stvar postala benigna. Šta punk predstavlja za mene? Predstavlja samo vrstu muzike. Način života nikako ne. Mislim, nisam se nekad frizirao ili nemam pojma. Možda sam se malo budalasio, ali više sam slušao nek što sam se ponašao. Punk, mislim, ne može biti samo muzika. Mislim, i sve što se dešavalo uopšte u istoriji kompletne punk scene, znači nije direktno povezano sa muzikom. Ja to vidim kao način života, vidim kao neku konstantnu borbu i kontinuiranu borbu protiv nečega, naravno ne propagirajući neki agresivan pristup svemu tome, nego, ajde ne kažem, neki nenasilan način, ali jednostavno muzika je samo bila jedan od načina kako ta poruka može da se prenese. Ja punk ne doživljavam kao posebnu vrstu muzike. Mislim, jeste to neki muzički izraz kao specifični, ali nije mi toliko muzika koliko mi je neka vrsta stava. Punk je nivo svesti. Way of life. Ima puno punkera koji ne znaju da su punkeri. Beba moja žena sad je zvala, koji opet puno pozdravljam. Ja smo se venčali na Đavi, tamo kod spomenika Mike Antića, znači bez one nesretne opštine, bez široko sigurno. Onako opusteno, čak sam se obukao, mogo sam i gadnije, mislim. Nisam poderan bio, ali recimo košulja mi je bila neka stara, jer da sam usunio. I ovako, ništa nije bilo kao što, ne znam, nalažu neka običajna prava našeg naroda, tradicionalno i bla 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 i ovo ono. To je recimo jedan vid protesta i takvih protesta treba da bude što više, ljudi treba da razmišljaju svojom glavom kako im se šta svidi, da urade tako, pa ako neka baba kaže da to nije u redu, te varijante, neće baba još dugo soliti pamet. Moj život je punk u stvari, ja sad ne znam to da objasnim nekim ljudima. Svako ima neki svoj način. To što je meni, mislim, najbolje jeste ta moć muzike i volim punkere kako izgledaju uopšte, a i taj neki bunt i sve ostalo, to stoji da je to punk. Nema šanse da se provedim, takav je moj život. Gagijeva Raja pesma nastala negde krajem 80-ih, 88. 89.
gledali smo onu seriju Top lista nadrealista, sarajevsku, i oni su imali nekog tamo lika Hareta, on svirao bubnjeve u Elvis G. Kurtoviću. I on je bio neka njihov popularan lik, tako da su oni njemu u stvari pevali tu pesmu Mi smo prava Haretova raja. I to su ovi moji videli i polako počeli da pevaju, prepevali to Mi smo prava Gagijeva raja. To su neke pesme koje su na ulici nastajale, a mi smo onako kao kolateralna šteta ih odsvirali, barem Gagi. Sedimo negde pred radnjama tu u ovom dvorištu. Bila je Smokva popularna. Kad se krene u grad, onda se pevaju tako pesme, pa se pevalo i to. Gagi vođe u nekom zezanju i to je negde i ostalo i onda smo mi to, kad smo mi to ispevali, mislim, i prvi put odsvirali negde na Mašincu 91. To je bilo opšta revolucija. A Masan kao nije dala da siđemo. Naravno nisu nam dali da siđemo, ona ekipa koja je ispred, koja je kao, ne može, ajde svirajte još malo, ajde ovo, ajde ono, i sad kao ne znam šta da sviraš, kao pobenavio. I onda smo uzeli kao kao neke rifove, skinuli tu priču i kao mi smo pravi, i onda je to bilo tako, kao super, to sviramo. I onda smo posle toga uradili to aranžmanski na probi, ovo ono, i tako je ostalo, mi smo zavirali Gagijevu raju. A mislim idu priče isto tako da su posle generacije prolazeći, znajući da je Gagi živi, prolazeći pevale, praktično Gagijevu raju. Tih oktobarskih promjena dogodilo se to da ljudi jednostavno su, a što je potpuno normalno, znači psihički su sve stege bacili sa sebi i razmišljaju o sebi i o svojoj budućnosti. Mislim, to je tako. I onda u toj nekoj borbi za sopstveni dinar, za familiju, za ne znam šta, za zaposlenje koje je mlad, za završavanje fakulteta, za neki novi smisao života koje su te promjene udahnule ljudima, zabava u zagradi, rock'n'roll i tako dalje, potisne to. Danas je kao Matrixu, jednom je nestalo ona iluzija da kao ima da je jedan samo neprijatelj, da je jedan loš čovek ili jedan loš pokret, pa kao iza toga će se biti dobro. Danas se stvari vidi da je mnogo toga više loše, da smo na neki način bili izmanipulisani i od jednih i od drugih. Ljudima ovde dosta svega, kamoli, mislim, nečeg alternativnog. Mediji, naravno, znaš, ako posmetraš Ministarstvo za kulturu, pa da li na republičkom, pokrajinskom nivou, mislim, kako bih rekao, u najmanju ruku to je užasno skromni potencijal ljudi. Sad nekako kao da svi besciljno lutaju u tom svojem bavljenju rock'n'rollom, punkom, na kraju krajeva, ne znam koliko punka, kao nešto specifično. Ne možete dobiti